Iznenadio sve zadrugare. Ovo je kraj za lepog Miću. Zadrugar Lepi Mića je izgovorio nešto što niko nije očekivao. Naime, u zadrugu je danas stiglo pismo velikog šefa, koji im je naredio da odmah organizuju porodični sastanak i reše sve probleme koje imaju. U jednom trenutku ustao je i Lepi Mića, od kog se očekuje da pravi haos, ali ovog puta to nije bio slučaj. On je savjetovao mlađe zadrugare kako treba da se ponašaju. Pričao o Žiži Stojanović, a onda je izgovorio rečenicu kojoj se niko nije nadao. Ovaj reality je moje penzionisanje, ako Bog da, izgovorio je Lepi Mića i iznenadio sve.